zašto te volimo uopšte? To mi nikad neće biti jasno. Vidi, lepota. Ali lepota je nešto na što niko nije imun. Pa jesi, pravo si. Ako te ja pogledam, pa trepnem, pa ti kažeš, okej. Nema veze, to je to. Mislim, i sažaljenja. Idemo brz, krug pitanja, teško pitanje za svakog od vas, kao uvodu. Sve, onda spremite se i ćemo da pevamo i ungas. Izvoli, Tijana. Tako je. Ja ću biti malo nežnija. Dragana. Molim te. To je naša ženska solidarnost. Koja je najromantičnija stvar koju ti je neko priredio i navedi još jednu situaciju, ali da si ti bila romantična? Prema nekome? Tako. Pa ja sam uvek romantična. Znam. Zato i pitam ovo, jer mislim da svi žele ovo da znaju. Mi umetnici smo onako romantične duše i tako to. A meni ko je priredio, pa nećeš verovati, meni najviše deca prirede tako nešto, nešto najromantičnije, u stvari najemotivnije što može da bude. Jasno. I imaju neviđene ideje. A onda su tu fanovi koji su stravično maštoviti. Moji su najmaštovitiji fanovi na svetu. I uopšte ne želim, opet ponavljam, kad sam ja u pitanju mogu biti skromna. Kad su moji fanovi u pitanju, nemam nameru da budem skromna, zato što imam najbolje fanove. Imala si odličan odgovor. Jeste. Šta je iskustvo? Ne, nije iskustvo. To je činjen što stavljeno. Ali romantičnije, najromantičnije se odnosilo vratno na Tonije. Na taj neki moment. A to? Prosidbe, godišnjice, latice, vode ili do šporeta ili do kreveta, kade, ne znam, to. Znaš kako, on ti je onako malo rođen u Austriji. Pa kad šta god kaže na nemačkom zvuči grubo. Od prilike. Istina. Pa jeste stvarno. Ne zvuči uopšte romantično. Nije uopšte, kad ti izjaja ljubav, misliš da se postaje posvađa. I kad kaže šaci, to šaci, Bože. Kako lepše zvuči na engleskom honey. A šaci je kao ljubavi. Pa u tom fazonu. A na srpskom šaci. Naprimer. Ne, ne kažem, zna da bude romantičan, ali ne može se uporediti s ova... S ove dve priče, što jest, jest. Žao mi je, sorry, ali što jest, jest. Fanovi deca i fanovi deca na prvom mjestu, 100%. Da, tako je. Navedi tri stvari za koje te supruga svakodnevno opominje. Samo tri. Samo tri? Samo tri. Pa, kapiram. Čekaj, dobro. Ostavljaš stvari na stolicama. Često zaboravljam, da. Dobro. Zaboravljaš ili ne slušaš? Vidi, sad. Ja to iz iskustva. Ženska solidarnost, dobro si rekla. Ja to iz iskustva. Zaboravljaš? Zaboravljam. Ponekad manjak pažnje. A tako? Sigurno. I... I glupo je da dovodiš tu babnicu baš u kuću. Svaka bi zamerila. Treće, nema šanse da se sjeti. Treće, pogledaj pod jedan. Pogledaj pod jedan. Zaboravljam. Dobro. Đana, najbolji frajer sa naše javne scene, po tvojom mišljenju. Šta znači naše? Teško pitanje. Srpsko-hrvatske ne budu. Ne, dobro, ajde. Da. Ne znam, frajer. Ajde, biraš ulogu mušku glavnu za tvoj spot. I biraš koga? Može, glumac, sportista. Trenutno nisam uopće fokusirana baš na neke frajere, pa sam... Skroz i zaboravila koji mi je sad baš, amo reći. Imaš dečka, vjerojatno? Ne. Ne? Priča je onda bre slobodno. E, to će biti najjači frajer. Biće, ali sad ga nema. To da. Pa što? Ajde da ga biramo. Da. Pravimo konkurs. Ajme, nemam pojma. Našli ste me odmah. Imate prijedlog neki. Šta treba da uradi ako se odgovori? Ja smišljam da mi pomognem i da osneva jedan težak po znacima navoda narodnjak. Ako ne smiješ, govoriš možda pa što narodnjak, zato odgovaraj. Po znacima navoda težak narodnjak. Šta znači težak narodnjak? Znači ortodoksni narodnjak. Što se ovo više ne znaš šta spada po težak narodnjak, brate? Ja to ne znam jer to postoji, šta je to uopšte? Pa dobro, pazi, to je ono dvojke, ne znam, tako, ta, to ti je baš ono narodnjak. Ne, narodnjak se ne bi usudila pivati jer bi to zvučalo strašno. Od mene, jer to mi je... Izaberi mu što je frajer ako ste dobro. Jo, ljudi. Neki frajer koji mi je dobar sa scene. Neka bude, evo, neka bude Nući. Nući? Da. Još jedan?
A nisam rekao Jan. Jedan, evo, Nući. Dobro, Nući, u redu, namući smo se. Ajmo, okrene, brate. E, ajde. Navedi jednu situaciju u kojoj si ispao onako baš glup. Da ti se pukao. Ja, teškog pitanja, pobogu. Pa ima na YouTube. Moj IQ test na operaciji Triumf. Ali nije to sad da kažem. To je ispalo. Dobro, to je krenuo da te pitaju za blokirač ovog. Znam, ali ljudi ne znaju šta je tu uopšte fazon bio. Kad je Maca mene probudio, svi su imali, ajmo reći, te neke glupe odgovore. Samo što sam ja imao, kako da kažem, ja sam to malo ukrasio, te moje odgovore. Ono što mi rekao Maca, alo, ti si Bosanac, odgovaraj. I u tom je ono fazonu bilo, nije ono sada je glupa, mislim. Ništa loše. Simpatično. Ma daj, uglavnom išao na šalu, ja sam to i pravio. Vidjet ćemo to posle. Da. Imam taj video. Nije valjda. Imam, moramo. A joj, još mi to treba. Ali moramo sad na EPP gori. Javljaju, vraćamo se brzo, kratak EPP, spremamo se probe s bendom i idemo live. Šaljite muzičke želje. EPP.